Nema dobrog dana bez dobrog jutra. Jovana i Srđan. U toku zajednička akcija našeg programa Dobro jutro Jovana i Srđan i Humanitarne fondacije Novi Beograd, tokom u kojoj vam svaku petka predstavljamo decu koja je neophodna vaša pomoć. Pomoć danas molimo, tražimo za Radivoja Šijaka. On je došao u pratnji svoje majke i Milice Lazić iz Humanitarne fondacije Novi Beograd. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro, Milice, koja je priča našeg dragog malog Radivoja, gosta? Da. Radivoja Šijak ima 9 godina i evo po broju on nam je skoriji korisnik. Znači neki dve nedelje se družimo, međutim on se sa ovim problemom bori čitav život. Trudnoća je bila regularna, porođaj prirodan, međutim komplikacije su nastale kada je 13. dan nastupila klinička smrt. Nakon te situacije, jedna za drugom, nizali su se problemi, nakon čega mu je u drugoj godini dijagnostikovana konačno cerebralna paraliza. Sa cerebralom došla je epilepsija, jer to obično prati jedno drugo, tako da danas Radivoje ne hoda, jako teško govori, znači razumiju ga samo ovi najbliži roditelji, eventualno učiteljica, zato što pohađa redovnu školu i odličan je đak, što je jako dobro jer je mentalno očuvan, ali treba mu pomoć. Ovde smo danas isključivo zbog tih vežbi u Novom Sadu i zbog matičnih ćelija u Ukrajini koji su nam preko potrebne kako bi Radivoju omogućili bolju budućnost. Ako se skupi dovoljno novca, vi nam recite kakav vam je dalje plan? Da se ide prvo u Ukrajinu, da se nastavi sa vežbama? Prvo u Ukrajinu, da odradimo matične ćelije i odmah da krenemo sa terapijom, znači fizikalnu terapiju. Ko mi je to preporučio? Kako ste došli baš za te bolnice? Čuli smo i od drugih roditelja i čuli smo iskustva baš za Ukrajinu, da oni mnogo bolje rade i veći procent matične ćelije se dobije u Ukrajini nego u Beču. I zato smo, u suštini rade, to su dali šansu 40-70% napretka sa matičnim ćelijama i zato smo odmah pristali. Nama zapravo znači 10%, ali ovo je baš veliko posto da odmah krenem. I što kažu tamo, velike su šanse za brzi napredak? Pa da. Rekli su u toku šest meseci se razvijaju tematične ćelije, aktiviraju još u njemu i da očekuju veliki napredak. Koliko novca potrebno? Milion. Da, 1.859.029 dinara. U svakom slučaju, na sajtu Budi human uvek može da se vidi i koliko je poruka pristiglo i koliko poruka nedostaje, novca tačnije, koliko je prikupljeno, koliko nedostaje i koliko nam je sve ukupno potrebno. Znači, to je nešto oko 1.859.029 dinara. Ne kažemo da je malo. Ne kažemo da je malo, zato roditelji i traže pomoć, zato što su u teškoj finansijskoj situaciji i zato što, eto, danas je kriza, ali 100 dinara, uvek kažem, iz fotelje stvarno možemo da budemo toliko humani, da pošaljemo barem po jedan SMS. Jedan SMS nama mnogo i ne znači. Njemu, pogotovo na količinu, jako mnogo može da pomogne. Evo, za ove dve nedelje već je blizu 1000 poruka pristiglo. Ja sam sigurna da će posle ovog gostovanja taj broj da se utrostruči, ako ne i više. Tako da, eto, nadamo se svi zajedno i borimo da Radivoju jednostavno da stane na svoje noge koliko god je to moguće. Da se osamostali, da nešto kaže, a i mi da ga razumemo, da ne budu to samo njegovi roditelji i učiteljica koji su svaki dan. Inače, kako protiče akcija, odnosno aukcija medalja Aleksandra Šaprića? Odlično. Tako je, da, aukcija je naslovljena do 15.3. Znači, to je neki datum koji smo odredili. Međutim, naravno, medalje... Da li na istom sajtu ljudi mogu da se informišu? Tako je. Crveno polje postoji, vrlo je vidno. Na sajtu budihuman.rs postoje humanitarne aukcije. Uđete i pogledate, prosto licitirate i pomognete onima kojima je pomoć najpotrebnija. Hvala puno na gostovanju. Želimo vam što pre odlazak u Ukrajinu. I hvala što ste bili gosti. Hvala što ste bili gosti. Hvala.